Nije joj bilo lako, ali je saopštila. Po naređenju velikog šefa, zadrugari su se našli pod nimalo lakim zadatkom. Svako od takmičara mora da ustane i da imenuje zadrugara koji zaslužuje pobedu u šestoj i ujedno posljednjoj sezoni realitija koju je ušao u istoriju televizije na ovim programima. Svi su naravno očekivali koga će da odabere Ana Ćurčić, koja važi za jednog od favorita za pobedničku krunu. Ona je ustala i dobila prvi napad histerije dok je iznosila svoje razloge. Nisam se pripremala za ovo. Ja u spoljnom svijetu ne umem da nosim se sa licemirima. To nije moje okruženje, nego moje deca, bio Zvezdan, moj posao i porodica. Započela je Ana svoj monolog, a onda nastavila. Ja jesam majka dvoje dece, ali ona nisu želela da ja se pojavim ovdje. Sebe smatram i tekako jakom i borbenom ženom zbog svega što sam proživjela. Naučila sam da ne treba da dajem nikome sebe ko to ne zaslužuje. Ima još puno toga da kažem. Volela bih naravno da pobedi ova žena. Ukazujući prstom na Zoricu Marković. Da nije bilo nje, ja ne znam gde bih bila, rekla je Ana. Ceo Anin monolog kao i objašnjenje Miljana Vračevića možete da poslušate na njihovoj stranici.